Pa, kako se vidio tekmo, izgubili smo na kraju za dve lopte i te dve lopte su u principu ono što nas je odvojilo od pobjede. To su nešto slabije zagrađivanja početku četvrte četvrtine. I previše promašanih zicera, zaista previše promašanih zicera. Kako boste poskusili na zadnji tekmi? Isto, nećemo ništa menjati, apsolutno ništa. Guram unutra, oni skupe mi van. To je to, nema nikakve filozofije. Danas su pogodili puno. Skočili, kažem, na početku četiri četvrtine. To je okej. Okay. Pa ostalom igramo protiv Olimpije, tim ne da nije slab, nego je daleko to.